algo vuelven a pedir, Pita. ¡Micho! ¡Oh, Micho! Хочеш? Хочу. Зависит, что Питер, я могу тут голову дать, что есть когда выйти. Бах, не понял, тогда лажешь. Давай, подичу тебя на лажу. Питер. Что мислишь искренне? Да ли ćeš ikad u svom životu? Mene te zaboraviš kao osobu. Ne, nikada. Jer si mi ušao u krv. Milo! Šta ćeš kad stvarno čuješ? Iako se desi. Milo! Da si stvarno posle ovog udjeliti ja o ženim. Kakav će to osjećaj biti? A da znaš da to nisi ti. A da smo uvijek maštali o tome. Biće loše neko vreme. Odgovaram iskreno. Pa iskreno, da. Kad bi ti sad rekao, Miljana, ajde sve stavimo iza nas što se desilo. Ajmo odavde zajedno kod mene i započet ćemo novi život. Ne zanima nas niko. I ništa. Rekao bih da ti da to nije pametno, jer sam ja već nešto zaradila, znaš kako je stanje kod mene, da i ti treba da zaradiš novac. I bila bih uz tebe. Ne bih te podržala u toj odluci. Da, kad bi ja insistirao. Kad bi rekao, to je jedini način da se neke stvari zaborave. Ne zaborave da ih više ne pominjam. Opet bih ti rekla da nije pametno. Da je još malo ostala. I ne bih se podržala u tome, sve to bih dala da te sprečim, da ne odeš. Ne razumiješ ti mene, ne da bi ja otišao bez tebe, nego da... Razumijem te zajedno. Da, da je to jedini način da... Išla bih. Da se više ne priča o nekim stvarima. Išla bih. Išla bih s tobom. Odgovaram iskreno. Da. Ali bih ti opet rekla... Šta je pametnije, normalno, da. I kad je najteže da treba da se... Da. Izdigneš iz situacije i da bi izgubio sve. Kad bi znala da je jedini način da ti ja možda u jednom momentu započnemo novi život zajedno. Da je jedini način, pošlo bih iz tog momenta. Da ne postoji druga opcija. Imaš pravo na 10, zanimljiva su ti pitanja. Hoćeš Red Bull da popiješ jednu? Ne pijem na to. Hoćeš čaj? Neću. Ne mogu se. Dalje.
U ovih 5 godina koliko se poznajemo, u kom trenutku možeš sa sigurnošću da tvrdiš da si mi najviše voljela? Ako si mi uopšte voljela? Kako sad ide? Najviše. Šta je ovo? U tom. Kad si bio, kad se ono dogodilo s Nevenom. Ozbiljno? Da. Zato sam i uradila ono što sam uradila. Najiskrenije. Sad pričaš to zbog realitija. Ne, u tom trenutku sam te najviše volila. Ne pričam ništa zbog realitija, gunim ti se. U tom trenutku i rođendan kad ti je bio, kad nisam bila na rođendan, u zadru sam bila 3, mnogo sam te volila, pila sam lekove za smirenje, srce mi se kidalo, ne znaš šta je osjećaj. To ne može da se opiše. Ozbiljno. Da. Isto i sa Nitom na početku. Kad si bio, najviše sam te volila i tada. Ajde, recimo ono s Nevenom kad se dogodilo. Koju manu kod mene najviše mrziš? Koju manu bi voljela jedinom da ju ne posjedujem od mnogo mana koje ima, kao i svaki čovjek? Lenjost. Ozbiljno? Da. Ali to može u više segmenta da bude lenjost. Na, da, razumijem. Napolju. Razumijem, nebitno, ne trebaš pojašnjavati. Da ti ne bude teško da pomeraš dupe. Jer onda se ja ulenjim pored tebe. Jesi li za kupinovo vino? Da možeš da obrišeš nešto. Šta bi obrisao u ovom odnosu sa mnom? Od kad smo se upoznali. 17. novembra 2018. godine. Pa šta bih obrisala? Koji trenutak? Kiretaž. Prvo. I poligraf tvoj. I mnogo stvari bih obrisala. Mnoge. U ovom odnosu, od kad me poznaš, se osjećala najbolje, a nije pod mene. Kad si plakao na zidiću kad je bio poligraf i kad si očekao, nikad neću da zaboravim u rehab. Da, sjećam se. Jer tad sam videla iskreno da hoćeš da odeš odavde zbog... Ako se ne pomirim sa tobom, ako ti ne oprostim poligraf, što su mi svi govorili, nije uludilo. Počeo od Vladimira Tomovića i svih ostalih. Poslednje pitanje, najrealnije. Do sad sam bila iskrena.
Ni na jedno nisam slagala. Vjerujem. Poslednji najrealniji. I najozbiljniji. Da li vjeruješ da si mi izgubila za sva vremena kao emotivnog, iskrenog partnera? Verujem. Da. Ne verujem. Na ozbiljno te pitam. Verujem. Da li gledaš ovo kao i prije ili... I stvarno vjeruješ da si mi izgubila? Verujem da sam te izgubila. U svakom smislu. Te reči izgubila. Dobro. Hoćeš da popijemo po čašu kupinovog vina? Ne mogu. Što? Ne mogu, ne pijem se. Imam ja za tebe pitanje. Pitam. Šta misliš da je studila da se pomirim sa Nenadom Macanovićem? To što me ne voliš na onakav način i dovoljno onako koliko sam ja mislio da me voliš. Jer da me voliš onako kako sam ja mislio, nikad u životu to više ti ne bi pao drugi muškarac na pameti. Šta ova proviruje? Ne znam. Šta je problem? Ne znam. Idem da vidim da li ima neki problem. Hoćeš čaj da ti stavim? Ili hoćeš po čašu da popijemo? Ne pijem nikad alkohol po daru. Hoćeš kafu? Neću. Hoćeš voćni čaj? Ajde, voćni čaj. Iskreno. Da, to je moje iskreno mišljenje. Jer znam sve po sebi.